Ćao svima, ja sam Nikola iz Jemenovog Kipasa i danas ćemo pričati o treningu sa kavezom i da li je dobro koristiti kavez i kako pas treba da doživi taj kavez, da li je u stvari kavez kazna ili nagrada. Možda jedna od najvećih grešaka koju vlasnici naprave kada uzmu štene jeste što ga ne navikavaju na boravak u kavezu ili ograđenom prostoru. Potrebno je samo malo vežbe i malo truda koje treba uložiti kako je vaš pas povezao kavez sa nekom pozitivnim mestom. Svi psi generalno vole da se zavlače kroz stolova, ispod kreveta, vole da imaju neki svoj kutak za odmor i relaksaciju. Kavez je baš zato i napravljen, pored toga da može da služi kao transportno sredstvo, jeste da služi kao mesto gde će se pas odmoriti, a i vama će biti mnogo lakše da ga naučite neke stvari ako imate velike probleme sa uriniranjem po kući. Većina vlasnika napravi grešku kada svoje štene ne želi da navikne na boravak u kavezu, jer kavez smatra da je neko zlo mesto koje se služi za kažnjavanje. Tehnički, mi smo napravili od tog mesta kao loše mesto. Ono bi zapravo trebalo da bude mesto za relaksaciju, odmor, uživanje, negde gde se pas osjeća sigurno i bezbedno. Neku njegovu kućicu koju on ima u vašem stanu. To je mesto gde će on uživati i provoditi neko svoje, da kažemo, najinteresantnije vreme, dok će grickati nešto, imati svoje obroke, spavati, dremati. Kavez nikako ne treba da predstavite psu kao nešto loše, da ga ubacujete na silu. Pas tako će samo da stvori negativni stav prema kavezu i neće želeti da ode u njega. I onda ste napravili sebi problem. Potrebno je samo malo truda i vežbe kako bi pas zavoleo kavez. Nije bitno da li se radi o malom psu, o velikom psu, bitno je samo da mu predstavite kavez kao jedno lepo mesto na kome se dešavaju lepe stvari. Kada to uradite, vaš pas će trčati na mesto kad god mu kažete i znaće koje je njegovo mesto i moćete brže da ga naučite što se tiče i uriniranja i ostalih stvari po kući. Kavez zapravo treba da vam bude desna ruka od pomoći kada odlazite negde, a imate malo štene, nemate kome da ga ostavite da ga pričuva, imate kavez u kojem možda mu načinite da boravak u njemu bude interesantan dok vas nema i onda kada se vratite znate da nećete imati pojedene papuče, cipele, izgrižene kablove ili bilo šta slično. Kavez nije metod kažnjavanja. Kavez je prostor, lični prostor vašeg psa, u kome on uživa, odmara i radi svoje neke omiljene radnje. Nikako ne sme da ga doživi, ponavljam, još jednom kao nešto loše. Kavez je kroz mnogo niz godina bio predstavljan kao nešto loše, kao nešto što ne treba da se koristi, jer su ljudi koji su ga koristili uglavnom koristili za stvari koje nisu humane, da su ih ubacivali, gurali, gde su kavezi bili manji nego pas. Kad ubirate kavez, bitno je da obratite pažnju na veličinu kaveza. Pa kako to izgleda i da li psi žele da ulaze u kavez svojevoljno? Da, žele. U ovom ovde uglu izbacit ćemo vam nekoliko primjera kako se to radi, tačnije kako izgleda kada izvežbate psa da odlazi u kavez kada mu vi kažete sedi, ajde na mesto, bravo, sedi, lezi, bravo, dođi, bravo, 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 bravo. Escobar, sedi, bravo, ajde na mesto. Bravo. Kavez ili ogradicu uvek povezujete sa pozitivnim stvarima, nikako da je povezujete sa negativnim, nikako, opet kažem, da ga ne ubacujete, da ga ne gurate na silu. Svaki put kada uđe, omogućite štenetu da ima mogućnosti da izađe, ali ga nagradite za taj ulazak, za njegov istraživački duh. Nagradite ga za boravak u tom kavezu, makar je ono bilo prvi put i sekund. Nebitno je, bitno da je štene ušlo, stavilo svoje šape unutra. Polako vidjet ćete vremenom da će u njemu moći da provodi dosta duži vremenski period i da nećete imati problema sa izgrizanim papučama, cipelama, kablovima ili slično. Ali će štene imati kvalitetno vreme provedeno unutra tako što ćete mu obezbediti interaktivne igračke. Dok vi niste tu, štene će moći da radi svoju omiljenu radnju, a to je grickanje interaktivnih igračaka, a takođe i spavanje.
Ovo su bile neke osnovne smernice kako da trenirate vašeg psa u kavezu i zašto je bitno da trenirate vašeg psa u kavezu i zašto je bitno da imate kavez kod sebe i kako da ga koristite. Videli ste i u videima praktične primere, ne, to nije mučenje životinja, to je samo human način treniranja vašeg psa. Lajkujte ovaj video, zapratite nas na Instagramu i Facebooku, subscribeujte se na ovaj kanal, a mi se vidimo u nekom sledećem videu, a vi humano trenirajte vaše četvoronošne drugare.